Matar kurvetino mala, bre. Dobro, Mrš, Stefan. Na, juče si ušla, na mene se nakače i više gluposti. Ide, leči se, bre. Mrš, jebem ti mater, bre. Mrš, jebem ti mater. Može mi lajkoj samo slike. Može mi samo lajkoj slike na Instagramu. Mrš, jebem ti mater, bre. Mrš, jebem li ti mater, bre. Može samo, te amo, gde ja živim, gde sam živao, prethodnih 10 godina, može sam mi lajkoj slike, razumeš? Pa ti ne znaš ništa o meni, da bi ga budeš izašao vidjeti. Pa ti imaš 18 godina, devojčice. Možeš ćerka da mi budeš, da ti je, bre, normalna, bre. Možeš, kao sam te ja muvao, bre. Mrš, jebem ti mater, kurvetino. Pa, si rekla sam peder. Si mi rekla sam peder, jeli? Pa si mi rekla sam peder, jebem ti mater, izmišljaš, a? Šta sam peder? Ja peder. Da. Smeje ti se, bre. Smeje. Znaš ti koliko mene ljudi u Srbiji zna, majmunčino, jedna, bre. Znaš koliko me ljudi zna u Beogradu, ti meni kažeš sam ja peder. Ja sam imao devojaka, koliko ti imaš prijatelja na Instagramu, toliko sam ja imao. Toliko sam ja imao devojaka u životu, kretenčina. A grdan. Mrš, jebem ti mater, bre. Mrš, jebem ti mater, da treba sram da te bude to što se zvala. Mrš, jebem ti mater, pa jedem ti mater, ja u pičku, bre. Pa jedem ti ja mater u pičku, ušao si, bre, ovde, pa misliš, upala si, pa zbog djavola i sekti koje si imala i droge koje imaš u sebi, jebem ti mater u pičku. Pa pokušavaš, prvo si se na Mike nakačila, pa sad preko mene, kao ovo ona. Ja, na Mike sam se nakačila, da sam se nakačila. Šta misliš? Veruj mi da ti ne bi bilo dobro ni tebi. Šta misliš? Pa evo, daću ti malo pa... Da naznačuju da se svađaš sa nekime, da mi se upotrebiš svoju rečitost ako možeš sa svojih 18 godina. Dobro, dobro, dobro. Nemoj ti o moj rečitost. Mrš, dobro, okej. Dina, Dino, ti dareš, ustan, Dino. Pušikarka. Dobro, puši, jebem ti. Dino, koje su tri muške njige ovdje za tebe?